Tehnička škola iz Pirota dobila je status javno priznatog organizatora aktivnosti za područje rada tekstilstva, u okviru koga će se baviti obrazovanjem odraslih. To je sistem obrazovanja koji se koristi u Evropskoj uniji, gde svako ko je stekao neko znanje, bilo formalnim, bilo neformalnim putem, može da dobije odgovarajući sertifikat koji ulazi u radnu knjižicu i koji važi za celu teritoriju Srbije. Cilj ovog programa je da se tehnička škola prilagodi zahtevima privrede. Obišli su sve privrednike u gradu i na osnovu njihovih potreba izabrali sledeće kurseve. Tehnička škola je predala 4 elaborata za javno priznatog organizatora aktivnosti. U pitanju je kurs za krojenje i šivenje, onda operater na klasičnom strugu i glodalici, operater na CNC strugu i glodalici, zavarivač. U pripremi su elaborati za instalatera i za programera. U tehničkoj školi su ovaj projekat ozbiljno shvatili. Diplome se neće tek tako dobijati. Profesori koji treba da se bave ovim poslom i ja smo rešeni da ovaj posao izvedemo krajnje ozbiljno. Znači, ljudi koji traže neku diplomu čisto zbog promene u sistematizaciji, njima neće biti mesto ovde. Nama je cilj da privrednici budu zadovoljni i da stvarno suštinski rešimo taj problem i da budemo servis privrede, da mogu da se oslone na nas. U tehničkoj školi danas je održana i sednica nastavničkog veća. Tehnoloških viškova nema zahvaljujući činjenici da su popunjena sva odeljenja potrebnim brojem učenika. Sve je spremno za novu nastavnu godinu koja počinje u ponedeljak 2. septembra.